razno razne certifikate, diplome kupljene, a nisu sposobni za struku koju su uzeli certifikat. Tako ona zabiju sve radove. Dakle, nemojte nasjerati na lažne papire. Svako može da kaže da je bilo šta. Bitan je dokaz, bitan je rad, bitan je uspeh. Meni je slika bitnija od hiljadu reči. Ja mogu reći da sam doktor. Recimo, ja sam dugogodišnji trener bio bodybuildinga. Nikad nisam primao ljude, a da nisu imali lekarski pregled. Zašto? Mogle doći do raznoraznih povreda, pucanje tetiva, dozlada jetre, do nervnog sistema, depresije, pa i do smrtnog slučaja.